Selo Krčevac, čiju okolinu upravo gledate, ušuškano je između Topole, Aranđelovca i Mladenovca. Ovaj pitomi plodni kraj koji je sada obojila jesen na najlepši mogući način i dalje nekom posebnom vezom čuva svoje meštane. Iako mnogi od njih imaju neke druge primarne poslove, od poljoprivrede ne dižu ruke. Na svojoj zemlji ostaju i vredno rade. Jedan od njih je i naš današnji domaćin, gospodin Aleksandar Terzić, koji uspešno pliva ovčarskim vodama. 2017. godine sam prelomio da krenem sa tim umatičenim ovcama, jer smo uvek imali te ovce. Bilo je tu i Ile de France, bilo je Vintre, bilo je domaćih ovaca, ali razmišljao sam dugo šta, koje rasa i na kraju Ile de France mi privukao najviše pažnje. Od tih što sam ja imao, Ile de France mi je privukao pažnju zato što je brže napredovao, konstitucija sama, izgled, sve, znači sve me to privuklo. Malo sam čitao o njima, tako da ona mi je delovala da je najbolja. I mislim da nisam pogrešio. S obzirom na činjenicu da je već 6 godina posvećen ovoj rasi, jasno je da je naš sagovornik doneo ispravnu odluku. A da bismo saznali šta je to čini takvom, upitali smo ga kako su se ove ovce pokazale kada su u pitanju prirast i ishrana. Ja ne forsiram nešto preterano sa hranom, sasvim neka normalna ishrana. Nisam ja od onih što sad nešto hvale se da njemu jagnje u mesecu dva sa neke kilaže. Ono, ne izlazim na izložbe još uvek, jer zbog obaveze, zbog posla dodatno koji radim, ali za nekih 3 do 4 meseca meni je neki prosek 30 do 40 kila, sve zavisi sa normalnom ishranom. Pa hranimo sa livadskim senom, lucerka i zrnasta hrana zov. Koncentrat trenutno ne kupujem, jer opet računam ako sve to mora da kupim, da tu nema neke specijalne matematike. Kao jedna od prednosti ove rase u literaturi navodi se lako jagnjenje. Da li je tako i na ovoj farmi? To prvo jagnjenje dok su mlade, znači mora samo da se isprati da bude sve kako treba. Posle svako sledeće jagnjenje, samo od sebe se faktički jagnji, nemaš neke specijalne problema. Samo eto to prvo jagnjenje mora malo da se povede računa. Po svemu što smo čuli na ovoj farmi u Krčevcu, Ile de France ovce su se pokazale kao prava rasa za našeg domaćina. A da bismo bolje razumeli sve, upitali smo ga kako se ova poslovna priča razvijala. Ja sam krenuo sa tim, kažem vam, 2017. godine, krenuo sam sa tim nekih 12 umatičenih grla da bih sad dostigao do nekih 60 komada. Imam u planu možda i da proširim, ali za sad ću da ostanemo na tome. Bilo je malo tu nezgodno perioda kad je bio koronavirus, onda su dosta njih ovce rasprodavali. Ja sam se tu lomio, dvoumio šta da radim. Dosta njih ubeđivalo kao vidiš koja je cena, opala cena, prodaj to, šta će ti, mučiš se ono. Ja sam rešio i vodio sam se nekom logikom kad svi rasprodaju da ja ću da proširim, pa možda će nešto biti bolje. Da li je ta odluka bila ispravna? Ove godine, recimo, muška grla kao priplodna grla što sam prodavao, imalo interesovanja za muška. Za ženska ove godine ne nešto specijalno, ne nešto puno, ali opet ima tu, da kažemo, nešto završi kao klanična roba. Ja, znate sami da subvencija za 2000 dinara je trenutno za ta grla jagnjiće koje prodaš u klanicu. Ja nešto ne forsiram što se tiče toga tu, ali gledam opet da bude neka lepa cena i prodam i pojedinačno, jer treba da imaš minimum 10 komada tog momenta kada prodaješ. Ja sam tu neki, ne mogu da na to, da kažem samo to, ne mogu da uskladim da mi se sve ovce izjagnje u tom nekom periodu isto. Plan sa kojim je naš domaćin ušao u ovu priču je bio uzgoj za priplod. I to je i dalje osnovna ideja vodilja. Ja sam se vodio tome da kupi malo kvalitetnije govna. Ovo je tada trenutno na mojoj farmi, ovo je trenutno ova Pavela Torde. I ja se vodim time da uvek imam neko kvalitetno u to grlo koje će da bude za što bi sad neko išao da kupuje kod nekoga tih većih odgajivača koji, da kažem, prodaju dosta skuplje, kad može da dođe kod mene da kupi 50% već njegove te neke krvi po, navodim primjer, nekoj duplo jeftinijoj ceni, ali opet je meni to u prilog ide, ne prodajem ga za klanicu koja je trenutna cena, ali ga prodajem dosta, ajde kažemo, duplo skuplje nego što bi bilo na klanicu. Da bi životinjama bilo komotnije, a za rad lakše, gospodin Aleksandar uradio je malo drugačiji ovčarnik.
Kad sam rešio na to da proširim ovčarstvo, ja sam teo da napravim neke nove objekte koji će biti i meni lakše i da olakšam sebi, ja radim dodatni posao i onda bi trebalo da provedem manje vremena oko njih, a da opet mogu da završim to nešto još dodatno. I onda gledao sam to na dosta načina po internetu, kako se radi, kako se pravi. I ja sam to nešto sam po sebi zaključivo kako bi ja to uradio. I onda na ovaj način nema toliko puno rasipanje hrane kad im daš sjena, kad im daš zrna, kao one što, kažem, obične jasle što idu čupaju, pobacaju pod noge. Ovdje nema, ona što pojede, pojela, što je malo, ti opet metlom priđeš, približiš, ona to sve opet očisti, tako da nemaš nešto puno rasipanje hrane. Ovdje još planiram da nešto do zime ću da spustanci rade, a ovo sam ostavio ovako da bi bilo bolja ventilacija i promaja, jer znate sami da ovca ne voli nešto puno pretjerano vrućine. Pošto nam je naš domaćin više puta ponovio da radi još jedan posao, upitali smo ga da li jedna prosečna porodica može da živi od ovog broja ovaca. Teško je samo od ovčarstva živiš jer treba ti svaki, da kažemo imam troje dece, treba ti svaki dan neki gotov novac, a ti od, lupom, kad prodaš jagnjiće, kad dobiješ subvenciju, ti od tih para da što su nagomili, ne možeš samo od njih, ti bi ako od njih živiš, ti ne možeš ništa drugo da privredniš i onda ajde da kažemo, i to što zaradiš nešto para od tih ovaca, ti opet gledaš da olakšaš sebi, da uložiš u objekat, da uložiš u neke mašine, opet neka olakšavanja, šta znam, ili završiš neki drugi posao oko kuće, ali mislim da iskreno ne možeš samo da ovčar. Možda možeš na neki veći broj, ja još nisam na ovaj broj koji ja imam, ne može samo od ovčarstva se živi. Trenutno subvencija ta koja jeste, trebala bi po meni da bude i veća. Nešto sam naučio da će bude 10.000 sad od sljedeće godine, ali to još to su priče, tako da još ništa ne znamo. Prema posljednjim informacijama i do kojih su došli članovi naše novinarske ekipe, ovčari će zaista moći da računaju na taj iznos. Nadamo se da će tada računica biti mnogo povoljnija za njih. A kada smo već načeli lepe teme, red je da čujete i upoznate blago gospodina Terzića, porodicu bez koje ništa ne bi izgledalo ovako. Oni mi pomažu svi koliko mogu, zato što vam kažem isto malo pre ja radim i onda kada sam ja na poslu ili radim nešto privatno, oni mi pomažu, najstariji sin on to može da utera bale sa rolo senom, supruga i ona isto koliko može pomogne mi da ih nahrani, da ih napoji, dok ja nisam tu, ja koliko mogu, ja im se odužim na neki drugi način i tako da završavamo poslove. Ja od malena imam ljubav prema životinjama, farmi, pa prenesem bale sa traktorom kada tata radi, ja sipam ovcama vode, položim im da imaju da jedu i to. Upravo ste upoznali desetogodišnjeg Ogija, desnu ruku tata Aleksandra, koji ne samo da pomaže kada je obema nogama na zemlji, već i dobro upravlja najvećim mašinama na imanju. Traktorom, kako reče, kao od šale. Naučio sam kada vozim tako sa tatom i dedom, vozim se, daju mi da probam i od tata sam naučio. Pa pokosim njivu, izbaliram, grabuljam, orem, tanjiram, i tako dalje. Vozio sam i kombajn ovog leta. Nije teško, podigneš keder, spustiš, pogledaš da li ide pozadi, gledaš na koju si visinu spustio keder. Nije teško. A ja od malena sam hteo da budem poljoprivrednik kad porastem i želeo bih da imam ovako posao, ali kao i tata da imam da radim i tako. Zbog čega ti to želiš da imaš neku svoju farmu i tako da budeš u poljoprivredi, bar na neki način? Pa, zato što sam odrastao ovde i video sam kako je to lepo i meni se sviđa. Jednostavnije, a iskrenije se ne može reći. I baš zato je ovaj mališan pravi primjer bratu Lazaru i sestrici Veri, ponos roditelja i dokaz da zaista rade pravu stvar. Izvode svoju porodicu na pravi put. Zato možemo samo da im poželimo da nastave da rade sve isto kao i do sad i da poručimo da smo sigurni da će se njihova poslovna priča s godinama koje dolaze samo unapređivati. Kada imate ovakvu podršku, drugačije jednostavno ne može.